Meštanka sela Jelenča ne može da dođe sebi nakon stravičnog udesa koji se dogodio nedaleko od njene kuće. Pripremala se za spavanje kada je nju i ukućane preplašio stravičan zvuk. Bila sam u kući, legla i kad smo čuli, izašli smo ja i sin, ono je strašno. Kola se otišla, on je, kaže, prešao na onu stranu, ovdje je bila troje dece, valjda dvoje, troje. Udarili u kola i presekli pola. Tu je mala kod ovi. Ima ono uglic. Išla nekad. Ne znam šta da vam kažem. Strašno. Mnogo. Ipak sto deca. U nesreći su učestvovala dva automobila i jedan kombi. Na licu mesta smrtno je stradala jedna osoba, dok je danas još jedna podlegla povredama. Neko od učesnika udesa sa lakšim povredama i pored šoka uspeo je da pozove hitnu pomoć. Obe naše ekipe izašle su na lice mesta gdje su zbrinule 8 lakše i teže povrijeđenih pacijenata. Nažalost, jedna osoba je preminula na licu mesta. Sve zbrinute osobe prevežene su na urgentni prijem opšte bolnice Šabac radi dalje obrade. Tri lica su zadržana na odeljenju ortopedije, jedna na hirurgiji, dok su tri osobe puštene na kućno lečenje. Kako su nam potvrdili meštani Jelenče, Ford Mondeo je pokušao da obiđe drugo putničko vozilo, udario u njegov zadnji kraj. Odbio se, a potom je na njega naleteo kombi koji je išao iz suprotnog pravca. Nekoliko sati dok je trajao uviđaj i uklanjanje olupina, magistralni put Šabac-Valjevo je bio u prekidu. Novica Kojić, Televizija Pink.